I veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Kije, dobrodošli na moj kanal. Ljudi, danas ćemo započeti sa novim gameplayom. Igrica se zove Online Manager, samo postoji jedan veliki problem. Neki youtuberi su tražili da počnem da snimam ovu igricu i ja ovu igricu stvarno ne znam da igram. Znači, ono što sam video, evo, uzeo sam na primjer tim iz klub iz Srbije, to je Radnički Niš, ovo je njihov sastav, kao što možete da vidite. Taktiku uzeo, evo, samo šta je ovo. Kapitam šta li je ovo, ljudi moji. Transfer lista. Imamo ovdje neku transfer listu, ne znam ja šta je ovo, ali znam da su jako skupi ovi igrači. Možete da vidite. Da vidimo ovo, ništa. Ja sam doveo jednog igrača za 1,2 miliona. Imaju tu neki prelazi, neki ilić, tako neki prešli. Ne znam ja stvarno šta je ovo, ali volio bi da što pre naučim ovu igricu da igram. Ovdje imamo još nešto, nemam pojma ni ja šta stadion, imamo šta je ovo. Stadion, gdje je stadion naš? Šta sad treba? Ništa, aha. 300.000, nemam para ja za ovaj stadion, ljudi moji. Sponzore sam uzeo, evo vidite moje sponzore. Ovo će biti, evo, Friends, nemamo nijednog trenutno. Ali, znači, ne znam kako se igrao, stvarno. Tražili su mi da igram, ali ovo stvarno nemam pojma. Samo sekundu da vidim. Nek bude kapitan on. Može. Nekaka slow penal izvodi ta isto on. Set play on. Nek bude on na primjer. I neka ovaj. Ovo izvede na primjer. Ajde. To je to. Da ima taktika, da dobro, to je to. Ljudi, volio bi da mi objasnite kako da krenem ja da igram ovu igricu. Znači, ne znam šta se radi uopšte u ovoj igrici. Meč kalendar, prvo igram protiv Bačke, onda protiv Partizana, pa protiv Vojvodine. Da vidimo samo šta je ovo. Ja nemam pojma stvarno šta je ovo pitanju. A i ne interesuje mi inače. Da vidimo šta je ovo. Mada je dobro. Dobilo su gospoda miliončiće. Aha. Ali interesuje me jedna stvar. Čekaj. Stvarno ne znam kako se ova igrica igra. Čekaj da imamo šta je ovo. Ali gdje je tabela? To me interesuje. Šta je ovo? Šta je ovo, ljudi moji? Strašno nemam spomenu o čemu se radi u ovoj igrici. Bačka, Radnički, evo. Ja tek za 28 sati imam utakmicu. Hoću ja se načekam, ljudi moji. Baš. Čekaj šta je sad ovo. Da vidimo. Ha, evo je tabela. Koliko klubova? 16 klubova, kao i obično. Mi se nalazimo na 11. mjestu. Ljudi, želeo bih da mi u komentarima napišete kako se igra ova igrica i kako da uopšte se služim ovom igricom jer ste tražili da je krenem da je snimam i da je instaliram.
Evo, instalirao sam je, ali mi samo objasnite kako da je igram. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste ga pogledali. Ako vam se svideo, lajkujte ga također i svi pretplatite na ovaj kanal. I ljudi, do sljedećeg klipa, pozdrav!